Dobro jutro, Denise, tebi i našim gledaocima. Kao što si rekao, razgovarat ćemo sa koordinatorom Gradskog štaba za vanredne situacije. Reč je o gospodinu Sretenu Savu. Sretene, najprije dobro jutro. Dobro jutro. Evo, kao što vidimo, ovde je prijatno sunčan je dan, međutim meteorolozi najavljuju padavine, a ono što, sa čim se suočavamo u poslednje vreme jesu poprilično obilne padavine, gde za kratko vreme padne na desetine litara kiše po kvadratnom metru. I evo, gospodine Savov, mi vas pitamo koliko je važno baš zbog takvih učestalih nepogoda i onih koji uvek mogu da naiđu, održavanje vodotokova? Pa svake godine planiramo redovno održavanje kanala i vodotokova, tako da i ove godine do kraja meseca ćemo krenuti sa tim poslovima, gde naravno redovno održavanje je preventiva i na taj način smanjimo rizik da dođe do izlivanja reka. Evo, prethodnih godina smo i videli, kada su bile velike padavine, uspevali smo da najvećim delom da reke teku svojim tokom, da kanali budu puni, ali da ne idu u domaćinstva i naselja, barem ne u onoj meri da se ugrožava život stanovništva. Imali smo ranije nekoliko intervencija, ali je mnogo bitnije fokusirati se na preventivu, jer što bolja preventiva, to manje akcije kada bude trebalo. Kada kažemo održavanje, upravo da kažemo šta podrazumeva ta preventiva, u kom smislu održavanje, koje poslove? Preventiva je u redovnom čišćenju korita kanala, jer tokom vremena dođe do nanosa zemlje, do rastinja, i onda je potrebno očistiti te kanale i ukloniti sve prepreke da voda može nesmetano da teče i da se uliva u reke, da li to Bistrica, da li to Nišava, ali bitno je da voda što pre ode sa tog terena i da nađe svoj put ka Nišavi i dalje. Imamo i naravno i bujične vode koje mogu da budu vrlo često neplanirane, teško je isplanirati neke kretanje bujičnih voda, jer moguće su padavine u nekom delu planinskog područja na teritoriji grada Pirota, gde treba intervenisati tamo gde uopšte nemate kanala. Znači, ne postoje, ali postoji bujična voda koja krene i onda treba intervenisati na licu mesta i odmah. Priroda je neumoljiva, što kažemo, ali s druge strane, šta je sa ljudskim faktorom i smećem koje ponegde može da se nađe, pa i ono da napravi problem ukoliko ga je u velikoj količini? Ne treba nikad sve da se svodi samo na to da li ćemo mi mašinom otići na neko mesto i prokopati kanal, održavati kanal ili intervenisati. Jako je bitno da svi mi vodimo računa tamo gde živimo i tamo gde boravimo. Da prvo ne bacamo smeće, znamo da je, evo, u zadnjih 10-15 godina poveća nivo svesti da ljudi ne smiju da bacaju otpad tamo na javnim površinama uopšte, a naročito ne u kanalima i rekama, da pokušaju da održavaju taj deo nekog kanala koji prolazi pored njihovog dvorišta ili kroz njihovo naselje ili kroz njihovo selo, da se i sami organizuju da malo urede taj deo, da ljudi koji imaju poljoprivredno zemljište da vode računa o tome da ne zatrpavaju kanale. I dakle, to su neke niz manjih poslova koje treba uraditi ili ne uraditi, odnosno ne bacati, da bismo na kraju uspjeli da maksimalno smanjimo rizik od eventualnih plavljenja. Ono što je važno jeste koordinacija u tom delu, s obzirom da deo voda je u nadležnosti lokalne samouprave, deo je Republike. Vi ste pominjali ranije taj republički plan usklađenosti i situaciju kada je Pirot u pitanju, po, da kažemo, sistemu održavanja, kakav je tu status Pirota? Da, vrlo često i republički organi čiste one kanale i reke koje su u nadležnosti grada Pirota, i zato imamo komunikaciju sa njima da kad planiramo narednu godinu da znamo šta oni rade, da ne bismo došli do preklapanja istih poslova na nekoj deonici. Imali smo i saradnju da zajedno radimo na jednom potezu, da oni rade jedan deo, mi drugi, ali to je sve jedna celina i da zajedničkim sredstvima to odradimo. Dakle, postoji koordinacija između republičkih organa i lokalnih organa koji su nadležni za održavanje kanala i reka, i da jednostavno imamo sinhronizaciju o tome kako, šta i kada radimo i kako planiramo i narednu godinu, ali i naredni period od nekoliko godina.
Ono što ste najavili jeste sutra konferencija za novinare, nećemo puno otkrivati, ali čisto nam recite šta će biti tema. Tema je uređenje kanala Rogoz, druga faza, i evo, svi mediji će doći sutra tamo da objavimo ono o čemu ćemo pričati narednih dana i meseci. Mi smo o Rogozu pričali, to je da kažemo i veća investicija kada je u pitanju uređenje kanala. Jesu, to su investicije, prošle godine su bile negde možda do 30 miliona, imat ćemo nekoliko faza i u narednom periodu, narednih godina nas očekuju velika ulaganja u sam kanal, tako da to će biti tema sutra za jedan deo, a naravno u narednom periodu ćemo imati i druge i treće i četvrte faze na uređenju tog kanala sve do Nišave. Hvala. Hvala i vama. Eto, čuli smo, Denise, koliko je bitna preventiva i koliko je ona značajna da ne dođe do nekih nepogoda, i ono što je lepo, čuli smo da je i svest Piroćanaca dobra, da je na višem nivou nego što je bila, da nema toliko smeća, a ono što ostaje jeste da i dalje apelujemo da je to očuvanje naše životne sredine i da je čuvamo i zbog nas, a i zbog naše dece i budućih generacija.